Ćao ljudi, s vama je Mr. Gamer i danas igramo igricu, ja mislim da je Real Racing 3D. Ja sam igrao nešto malo. Vidite, kupio sam ovaj auto, nisam ga nešto počeo. Ne znam, sam ovo 2. Valjda se otključavaju posle koliko, ne znam. Znači, kao što vidite, igrica je online. Znači, treba internet, ja interneta imam. Samo sekunda. Ne može. Ok, risu. Idemo. Suzuka Circuit. Ok, ovdje se tako zove staza. Znači, vidite, igra je u first person. Tako se igra. Protiv koga se trkamo, ne znam. Ja mislim da je sa vremenom. Mislim da možete i ne morate da igrate online. Znači, ovo mi se u Play prodavnici što ima. Najviše mi se svidjela ova trkačka igrica. Znači, baš mi se sviđa. Da mislim da će ovo da bude dobro. Dobra epizoda. Vi recite ako želite da nastavim. Šta se da? Race complete. To je bilo to. Dobro. Odigrat ćemo 2 trke. Znači, ja sam nije računao kao trka. Znači, da je verovatno sa labarima se otključavaju vozila. Prvi sam, ne znam protiv koga sam se trkao. Tako da idemo continue. Service. Bye. To je skupo. Nema veze. Idemo sad ovo, trebamo da kupimo koliko nam pokazuje. I koliko jedan. Ajde, ću sad zbog vas. Ok. Nećemo više ništa da vučemo auto. Idemo continue. Malo smo nabuđali auto. Nadam se da će nam to pomoći. Znači, skinite igricu. Reći ću vam u opisu kako se... Ne. Ajde ovo. Ne znam zašto ne mogu trku da igram, ali vidjet ćemo. Moramo ovo prvo. Znači, daću vam ime u opis. Ovo je kao neka škola sad. Polažem nešto, otkud znam. Znači, ovo je trka. Čini mi se. Kako dobra muzika. Onako na. Malo tu na retrovizori ovdje. Dobro. Ovdje su retrovizori veoma korisni. Ja koristim retrovizor. Znate gdje trebate da zatvarate put. Ovo je zato sad. Wow. Moramo se vratiti na put. Znači, ovdje, kad niste na putu, ste sporiji. Mislim da odlično. Aha, njega prvi, moram njega da stigne. Idemo. Drift. Znači, nema kočenja, samo vozite. Ja sam namestio ovako da pomeram telefon. I nismo uspjeli koliko ja vidim. Ne vjerujem. Što da verujem? To. Race complete. Uspjeli smo. Ljudi moji. Znači, prvi sam uspjeli tom zadatku. Našao sam kod da snimam rano ujutru. Tako još klip. Znači, skupili smo 3 subscribera. Hvala vam na tome.
Znači, znam ko... šta je 3 subscribera, ono, meni znači, pošto sam tek juče počeo da snimam. Pardon. Sad, šta sad igram? Hoću trku da igram. Check every date, collect, bla bla. Aha, stage 1, complete, dobili smo pare. Super. Evo, ja mislim da se sad trka. Nećemo da upregujemo, upgradeamo iste. Ja mislim da se sad s ovim trka, da. Znači 8 se trka. I vidite. Ide. Online trka. Kod mene ovdje ne laguje, sad ne znam kako to vi vidite. Idemo, neću sigurno da budem posljednji. Ja obožavam ovako trkačke igrice, što da znate. Snimat ćemo ovo i sa Darkom. Znači, sljedeći klip bi trebao da bude Clash of Clans. Koliko sam ja to planirao. A ja mislim da sam dobro isplanirao. Znate kolika je ovo krivina, ne vidim ništa. Viš? Idem. Peti sam, jedan se skrušio. Neću opet da budem peti, ja ću da budem sad. Znači, ja sam jednom probao i bio sam peti, znači sad neću. Ne znam šta je to. Eliminator. Aha, kontam. Znači, vi kad ste posljednji, on vas eliminiše. Sad ja neću. Nešto slično, što nisam posljednji. Evo, još koliko ima da eliminacija. Tako nešto. Idemo. Ovo nije dobro. Znao je lik ti brzo da. Brzo sad. Posle ovog sam ja na redu da budem eliminisan. Tako da neću. Želim ga prestići. Još 18 sekundi. A ne vidim. Eto gdje je stage. Neću. Moram brzo. Ne. Da, ne. Brzo. Moram uspjeti, moram. Ne, ja ću biti eliminiran. To! Nisam! On je! Ili sam ja? Eliminisan. Ja sam eliminisan. Ok, ne, 4. sam. Super. Za mesto sam bolji. I smo prešli level. Jesmo, prešli smo level. Level up. Znači, 9 minuta snimamo. Driver level up ekstra, dobili smo ove zlate. Oni služe da se kupuje neko od nas. Hvala. Continue. Ok, sad kad je ovaj releasing, klikamo da ostavimo i da odigramo još jednu trku. Ili ono za školu, šta je već. Ja mislim da sad trebamo za školu. Ok, enter. Race, znači trka, ja mislim.
vidim što je onim top 3. Znači, zadatak mi je da budem u top 3. Ok. Ja mislim da ću to uspjeti. Vraćite ako želite da nastavim da snimam ovu igricu. Meni se baš sviđa. Hvala vam na podršci na klipovima. Znači, skupili smo na svakom klipu 15 pregleda, što je super. Ukupno 45 pregleda. Na 3 klipa imamo 3 subscribe, što je super. Na svakom klipu po subscribe. Opa! Ovo dvojica se ovdje bore. Ne vidim. Ovaj je pobedio. Ja moram ovog prestići. Brži sam. Nisam, jesam. Ne znam. Znači usjeći. Ne, nisam uspio. Moram biti u top 3. To, u top 3 sam. Drugi sam, ljudi. Ne mogu sad gledam u retrovizore. Znači, probat ćemo biti prvi. Jer ako budemo prvi, to će biti najbolje od svega. Ali on je veoma brz, tako da ne verujem. Sad ću još jedno biti, ali nisam. Znači, ovaj je dosta iz mene. Erik Hertz je eliminisovan. Nije bitno. Izbačen iz trke, tako. Eliminisovan. Znači, da ću stići. Sigurno. Znači, još jedan će biti izbačen iz trke za sad. Sad izbačen bio. Znači, da li ću ga stići? Da li je moguće? Ako ga stignem, super. Znate koliko para ćemo dobiti. Ali sad je on dao sprint. Pun gas, ubacio 5 brzinu. Tako da... Izvinite zbog ovoga. Ne ulazi! Izvinite zbog ovoga. Žao mi je. Ušao mi je... Mislim nije ušao, ali vidite da mi brat stiže. Hoću biti prvi. Želim biti prvi. Hoću, bit ću prvi. To. Idemo. Yes. Yes. Idemo. I ovog čekamo da bude eliminisan i pobedio. Ekstra, došao mi je brat, ali ljudi, ja ću da se potrudim da što je regularnije završim epizodu i to. Vino. I ljudi, prvi smo. I to bi bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se ponovo u sljedećoj epizodi. Ćao!